S klase, E klase, V klase, imamo BMW A7, najnoviju i preovladava, nećete verovati, brown, ona moja omiljena konjak boja kože unutra i imate, pretpostavljam, dobre kontakte. Evo, prolazi Ferrari. Da. Prate nas skoro sva vozila, je li tako? Tako je. Znači, a da, inače tu je zgrada gde se održava svetosavski bal, kao što smo spomenuli u prethodnom videu. I on je u jednom trenutku zapalio cigaretu u autu, što je kod nas baš strogo zabranjeno. Dobrodošli u novi video. Ja sam Maja, a vi ste na kanalu Hot Heels. Kao što ste mogli možda iz nekih sitnih detalja i scena da vidite da sam sletela na bečki aerodrom na VIP terminalu s jednim posebnim povodom. Danas ćemo se malo baviti Bečom, malo istorijom Beča, a zapravo sam došla da vam predstavim kompaniju čiji je pravi vlasnik zapravo iz Srbije i koji je ovde dugi niz godina. Ja želim da podržim sve ljude koji su došli i u dijasporu i žele da naprave velike stvari, tako da, Aleksandre, hvala ti što si me sačekao. Dobar dan, dobrodošao u moju emisiju. Hvala ti puno. Idemo malo da vam pokažemo šta to Aleksandar, čime se zapravo Aleksandar bavi, šta on radi, kakve delatnosti njegova kompanija pruža i kako on može da olakša život svima nama koji dođu u Beč i žele da onako komfortno i luksuzno putuju. Ajmo. Molim te, mi reci koliko dugo živite u Beču, kad je počela čitava ova priča i čija je ovo ideja bila? Naravno, hoću. Drago mi je što smo se upoznali. Hvala, takođe. Ja sam rođen u Beču, Aleksandar mi je ime. Počeli smo sa ovim poslom pre nekih 5-6 godina, tačnije 2020. godine. Otac i ja smo pronašli taj posao jer smatramo da je falio taj limuzinen servis u Beču. Fokus nam je na aerodrom servis, ali isto tako nudimo i šoferske usluge, tipa privatni šoferi i tako to. Znači, što se tiče automobila, ja sam imala par sekundi da bacim, što bi se reklo, oko i videla sam samo najnovije S klase, E klase, V klase, imamo BMW A7, najnoviju i preovladava, nećete verovati, brown, ona moja omiljena konjak boja kože unutra, tako da je interijer neverovatan, sve su najnovije limuzine. I jedva čekam da vidim, sad ćemo da biramo kojim ćemo autom da se vozimo i da krenemo ka tački B, zapravo ovo tačka A, idemo do tačke B i da vidimo kako izgleda kada vi dođete po nas, po vaše klijente ili putnike i kada nas pratite, da li je to sad više automobila ili samo jedan. Je to zavisi od zahteva klijenata ili kako? Tako je. Radili smo ili radimo i delegacije pratnje sa policijom, znači gde budu i 10 i 20 auta. Radili smo čak jedan servis gde smo bili 42 vozila. Znači sve najnovije V klase, sedmice, BMW, S klase i tako to. A kad smo kod kupovine polovnjaka, recimo ovdje imamo odličan primjer, BMW X seriju, 2016. godište, u pitanju je dizel, sve je u najboljem redu kako Car Vertical aplikacija kaže, ali žuto obeleženo, fluorescentno da je u pitanju kraden auto i da se trenutno traži konkretno u Švedskoj, što je odlična stvar kada imate Car Vertical aplikaciju uz kod Hot Heels i 30% popusta. Sve ove informacije imate odmah na dohvat ruke. Ovdje imamo slike automobila koji izgleda zaista dobro. Ono što sam zapamtila da je kilometraža jako niska, nekih 77.000 km, ali evo ovdje vidimo da se trenutno traži kao ukradeno i to u Švedskoj od 2022. godine. Imamo, znači, da smo, ponovo je obeležena koja je to država, u pitanju Švedska. Poslednja prepoznata kilometraža zapravo je 88.000 km, što je tekako dobro za auto koje je 2016. godište i verujem da bi bila odlična kupovina, ali imamo tu jedan problem da se auto traži kao kraden, tako da je potrebna posebna pažnja ovde, da nije nikakve štete pronađeno. I sve u svemu smatram da je Car Vertical aplikacija jako korisna, pogotovo uz moj kod Hot Heels od 30% popusta možete ekstremno korisne informacije da dobijete pri kupovini nekog vozila. Baš bih volila da mi dostaviš da vidim kako izgleda to kada jedan automobil prati još 5-6 ili, na primjer, tih 40-ak. To je velika zanimljivost i mi to ne vidimo. Mi
obični ljudi to ne vidimo svakodnevno smrtnici, tako da ima dosta zanimljivosti i stvarno vam je jako zanimljiv posao, verujem, hektičan, puno stresa ima da sve te procedure prođu kako treba, pogotovo kada radite i obezbeđujete te velike evente, kako sam razumela da ste vi radili Cartier event, je li tako? Cartier event koji je trajao 3 nedelje. I to nam je bio najveći event gde smo učestvovali i tu je bilo 120 vozila, ali isključivo najnovije S klase i V klase najnovije. Da, oni su imali zahteve i vi ste morali to da ispunite, ali tako? Ajmo onda u vožnju i da vidimo kako izgleda kada nas prati još par vozila i moraš da mi ispričaš još neke zanimljivosti što se tiče vašeg posla. Hajdemo. Ali pre nego što krenem u vožnju, moram da iznenadim sve ljubitelje automobila tako što ćemo predstaviti jedan deo njihovih limuzina koje se ovde nalaze. Tako da, Aleksandre, molim te, sad mi pomozi jer ovo su sve nove limuzine i sve su onako baš kao izašle juče iz salona. Tako da, ajde da počnemo od Mercedesa. Mercedes E-klasa u AMG paketu, izuzetno lepa, interijer je prelep, brown koža unutra. Da, brown koža i vidim da vam brown koža skoro u svakom Mercedesu je neka ta svetlo brown koža, ali ima jedna, tamo ćemo stići do jedne S klase koja ima onu najnoviji ton brown kože, brown tamna cigla, jako je lepa. Tako da znači ovo je E-klasa. E-klasa. Dobro, AMG paket. AMG paket u full paketu, znači stvarno je izuzetno dobro sa opremom. Moram da naglasim, felne su fantastične. Fantastične. Baš izgledaju lepo. Sledeća je isto. Još jedna E-klasa. I ona je u AMG paketu, samo je ova sad sa ovim zimskim felnama, setom felni, da. A sad smo došli do meni dobro poznatog automobila BMW 7 u crnoj boji. Ja je ne vidim u ovom ovako zatamljenom, agresivnom izgledu, zato što sada mi 7, ova najnovija, izgleda još agresivnije u odnosu na onu koju smo recenzirali sa onom B-color boji, ako se sećate, sivkasto, tamno crna. Šta ćeš mi reći o ovoj? To je 7 BMW M paket sa tim night paketom, znači ona je komplet crna i s polja i unutra. Da, koža, ja ne vidim, jako je zatamljena. Crna, tako je, da. Baš izgleda moćno. Ima i televizor pozadi, ona je baš isto u full paketu. Naravno, ne možete... Mislim, 7, ova najnovija, mora da se poruči da ima ovaj screen, jel tako? Da imate, nekako nije mi to. Mercedes, da, S-klasa. S-klasa, bela koža, jel tako? Bela koža, onaj first class paket, što znači samo 4 sedišta, znači ne može 5 osoba da sedi unutra. Ima onu poziciju da se izvuče ono sedište, da može da se legne. Za poziciju spavanja i ovo je long, jel tako? Long. Sva auta su nam long. Odlično, ali sam čula od tvojih ljudi s kojima radiš, zapravo tvojih radnika, da imate zahteve klijenata da nekad ne žele belu kožu u automobilima kad ih čekate, kada ih dočekujete. Tako, imali smo jednu priliku da nam su ljudi bukirali S-klasa koji je model, naravno najnoviji model, i pitali su nas za kožu. I rekli smo da je S-klasa slobodna sa belom kožom i to nisu želeli nikako. Aha, okej, dobro, vidite, svakojaki ljudi dolaze, baš zanimljivo, a ja sam od uvek voljela tako te zanimljive, svetle boje kože, brown boje kože, preferiram takve boje nego crnu kožu, ali ljudi su 100 ljudi, 100 ćudi. Da. Ovde sada mogu da čujem da je dizel u pitanju, je li tako? Dizel, da. Dobro. S-klasa, AMG paket, ona ima i te krom detalje i ona je unutra sa brown kožom, nije bijela kao ova prethodna. Ja mislim da ćemo se u nekoj od ovih S-klasa i voziti ka gradu, je li tako? Tako je. Samo da vidimo sa kojom ćemo, ova koža mi je fantastična kako izgleda. Još jedna S-klasa. S-klasa. Da, sve je identično skoro. Čak mislim da je ista boja koža unutra. Ista boja koža, jeste. Wow, blizanci. Ovo nisam još videla, ovako 2 identične S-klase. Sad moram da zastanem specijalno kod ovog BMW, u pitanju je najnovija BMW 5 i mogu vam reći da sam do skoro, nisam nešto sad gajila tolike simpatije prema 5, jer meni ili
sedmica ili ono nešto, nemam neku ljubav prema ovim BMW-ima, da kažem, između, ali ova petica, wow, mogu samo da kažem da izgleda fantastično. Ono što sam primetila jeste da ovaj set zimskih guma i felni je, iako su one zimske, izgleda prelepo. Videla sam, gvirila sam samo da je interijer drugačije od ove prethodne. Da, ovo je 540 X-Drive. Pojase imaju od M logo. Sa koncem, onim plavim, crvenim, naravno. Baš izgleda dobro. Baš izgleda dobro. Čak mi deluje dosta agresivnije na izgled od ove prethodne petice. Mislim da je ovo stvarno pun pogodak. I ovaj baš ima neku lepu kožu, nešto je to kao onako bordo, crvenkasta, tamna boja. Da. I voli što su svi automobili zatanjeni, tako da je privatnost vaših putnika zagarantovana i to je zaista na prvom mestu. I stižemo do voljene V klase. V klasa, koliko sedišta ona ima? Ova ima 8 sedišta. 8 sedišta? Da, znači 7 gostiju plus 1 vozač. Da, bela koža. Bela koža, tako su nam sve te V klase, znači 1 vozač i 7 mogućnosti za gostiju da... To je kada vam dolaze porodice ili veća grupa ljudi. Tako je. Da. Ali se isto tako koriste dosta za te delegacije. Da. Zbog komfora, udobnosti. Ja imam puno toga da te pitam, ali hajde kada krenemo u vožnju, imam i neka škakljiva pitanja, volela bih da čujem da li je bio neki zanimljiv gost. Ja znam da je vama to kao privatno zagarantovano, ali eto, znate kako, sve nas to zanima, pa ako nešto smete da nam otkrijete, baš bi mi bilo drago. Tako da, hajdemo konačno u vožnju i da otkrijemo malo prelepi Beč. Na su S klasi, naravno da su ispuštovali moju želju da se vozimo ipak da bude u S klasi, prate nas skoro sva vozila, je li tako? Tako je. Znači i još 2 S klase i petica, jedna sedmica i još 2 E klase, je li tako? 2 E klase i 2 V klase. Wow, okej. Ovo je baš čast i privilegija. Gde smo se uputili, reci mi, molim te? Krenuli smo sada ka centru, prema Hofburgu, gde se održava isto naš Svetosavski bal. Da. Na tom Heldenplacu se nalazi i Nacionalna biblioteka, koja je svakodnevno otvorena od 9 ujutru do 21 časova naveče, osim za Novu godinu i tako te državne neke praznike. Eto, ja inače kad putujem i kad god dolazim u Beč uvek je poslom ili nešto snimamo ili privatno, tako da nikad nisam imala vremena da obilazim takve znamenitosti kod vas u gradu, tako da eto jedva čekam da me baš vi sprovedete i da vidimo kako je to kada nas prati ovakav konvoj vozila. Baš izgleda onako lepo i neobično. Reci mi, molim te, prva stvar koja me baš zanima jeste kako si došao na ideju da pokrenete ovakvu firmu? Pa prvo je to krenulo sa tim, da kažemo, standardnim aerodrom servizima i onda smo otac i ja nešto smo pričali, pronašli smo se u tome i smatrali smo da je potreban taj kao malo luksuzan transfer, aerodrom transfer i to kao privatni šoferi. Da je to na zaista jako visokom nivou. I primetila sam da su zaista svi vozači nasmejani, prijatni, što je isto jako bitno kada uđete u vozilo, da je onaj ko vas vozi prijatan, da poštuje i vašu privatnost, da zna kako da se ponaša. Vi verovatno imate i briefinge na nekom nedeljnom nivou, kako treba, koje su pravila, da se podsjetite, razgovarate. Normalno. Da, tako da... Sastajemo se redovno, diskrecija naravno, znači to nam je isto
top tih 5 neka pravila koja moraju svi da se pridržavaju. Naravno, nekada i pitamo klijente da li može slika da se objavi, da li ne, neko dozvoli, neko ne. Pa da, kad smo kod tih klijenata s kojima vi tražite sliku, to su vjerojatno poznate ličnosti i uglavnom ima tu i sa naše domaće scene, estrade, kako god, da ima i sa strane scene, gde, na primjer, kada ste radili Cartier event, ja sam čitala, sad ne znam da li je to, mislim, sigurno je tačno, čini su takvi neki mediji koji su preozbiljni, prenosili da je tu bila i Demi Moore, i George Clooney, i nisam sigurna za još par nekih... Monica Bellucci. Jeste vi imali priliku da ih vozite? Ili vi ne smete da pričate o tome? Ne smemo da pričamo. Ne smete, dobro, ok, poštujem, ali verujem da su zaista onako dosta privatni ljudi i traže tu neku privatnost i imaju velike zahteve. Mislim, to sam pretpostavila. I zaživela je priča za relativno manje više kratko vreme, to je 4-5 godine, ali tako koliko i postojite. 5 godine, tako je. U ovom smislu da je luksusan transfer od aerodroma. Vi čak imate, pretpostavljam, dobre kontakte. Evo, prolazi Ferrari. Da. Ali naravno smo morali da zastanemo da čujemo. Šta sam htjela da kažem? Da, verovatno su ponosni i sad je to zaista i uzelo maha i ova priča se ozbiljila i imate zaista jedan visok nivo što se tiče toga. Tako da, čim sam čula da ovako neko postoji, odmah je i došlo do kolaboracije i mnogo mi je drago zbog toga. Evo, sad smo se uputili baš tamo, svi ljudi iz Srbije znaju da se svake godine 31. januara održava Svetosavski bal. Tu se spajaju i austrijske neke i igre i naša muzika i naše igre, tako da spoji dve kulture i eto, to se dogodilo sinoć, zapravo taj event je bio održan sinoć 31. ne znam, od 21 čas i mnogo naših prijatelja je bilo tamo i verujem da su i utisci lepi, tako da mi idemo da obiđemo te znamenitosti s obzirom da se to održava u zgradi koja je poprilično onako kao kulturna baština, ali tako? I to je zaista, stvarno je pogled je prelep, tako da, eto, uputili smo se ka tamo, vidimo se malo kasnije, nas prati ogromna kolona iza. A sada sam načula da ste imali neke zanimljivosti u vezi nekih par vožnji i kako si ti jako profesionalno i stručno odreagovao u tim situacijama i jako brzo, što je najbolje. Pa da, bila je situacija baš na tom Cartier eventu gde sam pokupio mušterije. Oni su isto došli na tom VIP terminalu i bio je tu jedan asistent od tog glavnog i mi smo krenuli, kad smo izašli na autoput, primetio sam da je otvorio prozor, ali rekao možda mu je vruće i on je u jednom trenutku zapalio cigaretu u autu, što je kod nas baš strogo zabranjeno. Nisam znao kako da odreagujem, prećuteo sam, ali sam poslije toga kad sam završio tu vožnju pozvao tog glavnog što je bio zadužen za naša vozila, za organizaciju i rekao sam mu da to nema smisla, da to nije u redu, da se u autu zapali cigareta. Zahvalio mi se što sam tako odreagovao i rekao je da će rešiti taj problem, međutim sutra dan je, kad smo se uputili ka Šembrunu, taj asistent je hteo opet da zapali cigaretu i onda sam mu rekao da to nije dozvoljeno u Austriji da se puši u taksiju i on je to prihvatio i... Ali opet je htio da ponovi, znači ljudi su jako tvrdoglavi na svoju ruku. I još jedna situacija bila nešto sa... Da, bila je situacija gde je otac moj imao neku vožnju u 4 sata ujutru sa minivanom, sa kombijem. I onda je, ja mislim, bilo u 5:30 gde je trebao da ode po ostale klijente, bila je veća porodica, a oni su živeli van Beča, na periferiji. I primetio da mu auto nešto nije u redu, da kad je upalio da motor ne radi onako kako treba i nije smeo da se uputi ka njima. Ali hvala Bogu, rešili smo, jer smo se klijentima javili na vreme i našli smo rešenje, ljudi su krenuli sa privatnim vozilima, došli na aerodrom i mi smo naravno preuzeli te troškove za parking mesta i eto. Znači, može doći do nepredviđenih okolnosti i kod novih automobila, što uopšte nije i što se ljudi nose mišlju da kada kupite nov automobil ne može ništa da mu pali. Nije baš to tako, pogotovo kad se koristi svakodnevno, tako da svaka čast na tako brzo i efikasnoj reakciji. Sada, pošto znam da si stručan i da si u temi, da si u toku sa saobraćajem, sa zakonom, objasni mi zašto moramo da kupujemo vinjete kad god treba da
krenemo ka Austriji, znači da li to u Mađarskoj ili negde, ali vinjeta je obavezna. Znamo da kod nas su, kao što su kod nas u Srbiji rampe na autoputevima, tako su kod vas vinjete. Pa mi reci zbog čega je to tako i kolike su kazne, na primjer, ako neko zaboravi da kupi, ne obnovi vinjetu i tako dalje. U Austriji drugačije je to regulisano, znači nema tih naplatnih rampa kao kod nas u Srbiji, nego već postoji mogućnost da se kupi na 10 dana vinjeta koja može da se nalepi na šofer šajbni napred, na mesec dana i 3 meseca i na godinu dana. Postoji opcije, ali isto tako sad u zadnjih 3-4 godine, ja mislim da je otprilike tako, da postoji ta digitalna vinjeta koja može online da se uplati, registracija i onda ona važi godinu dana. To nisam znala. Što se tiče kazni, kazne su, ja mislim, između 200 i 300 evra ako ne postoji ta vinjeta za to vozilo, da se onda to naplati sa strane Asfinag se naziva ta kompanija koja to nadgleda u Austriji. Znači, ovdje su zakoni poprilično striktni, znam kad god dolazim, vozim, ako u ovoj zoni, na primjer, pređem 50 ili 60, nisam sigurna, odmah vas zaustave patrolna vozila i pišu kaznu. Jeste, i više i ne postoji ta tolerancija, pre je bila kao 10% nešto tolerancija, prekoračenje, ali i to su ukinuli. Znači, sada je ako 50, mora 50. Mora 50. Ni jedan kilometar preko. Tako je. Svaka čast. Austrija je zaista striktna zemlja, ali je zato i uređena i zato se zakon poštuje. Da. Tako je. Evo, stigli smo. Bilo je odlično, vožnja je bila odlična. Stigli smo ispred Narodne biblioteke, je li tako? Tako je. Koja izgleda fenomenalno. Ovo zdanje i ove zgrade i ovo je neverovatno. Koliko je zapravo velik, koliko je veliki ovaj deo i ovaj park. Imamo i statu ovde. Jeste, ovo je Heldenplatz. Dobro. Tu se i održava zakletva vojske. Ja sam moju zakletvu isto imao tu. Stvarno? Da, ali to je već 23 godine. To je bilo davno, ali da? Davno. A ova biblioteka, to je nacionalna austrijska biblioteka. Kao što smo rekli, svaki dan je otvorena do 21 časova. Da ćemo da priđemo da vidimo kako izgleda i unutrašnjost, da? 420 čitaoničkih mesta ima i ja mislim dodatnih 150 za sedenje onako mesta, prostorija. Izgleda prelepo. Vi vidite ove figure, između svakog prozora se nalazi po jedna. Baš su Austrijanci i njihov stil gradnje tada je bio neverovatan. Oni su poklanjali pažnju svakoj sitnici, prozori i ovo i dan danas opstaje. Neverovatno mi je što u kulturi i Austriji države ona je tako uređena da održava zgrade i da one izgledaju kao da su se sazidale juče. I sve je čisto i sve je preuredno i zaista je prijatno da se boravi na ovakvom mestu u ovakvom gradu. Čak ima kolekcija preko 12 miliona knjiga. 12 miliona knjiga? Da. Iz čitavog sveta, pretpostavljam, i iz Austrije. Jeste. Baš zvuči zanimljivo. A da, inače tu je zgrada gde se održava Svetosavski bal, kao što smo spomenuli u prethodnom videu. Bilo je juče i verujem da je bilo ovo popunjeno sa tablicama iz Srbije, je li tako? Iz Srbije, jeste, sve. Tako da su naši ljudi bili i ovo je sve bilo puno. Stigli smo na tačku, na poslednju zapravo tačku, ovo više nije tačka B, ovo je sa tačka F. Bilo je super, hvala ti puno na ovoj vožnji, na ovoj časti da me prati koliko, 7 automobila, mi smo bili 8, je li tako? Tako je. Bilo je odlično, sve preporuke za Vienna Airport Transfer, je li tako? Hvala. Mislim da ću sada, kad god dolazim u Beč avionom, da vas zovem i da se vozim s vama. Bilo bi nam drago. Hvala puno, bilo mi odlično, sve preporuke, sve desetke. Vidimo se sljedećom prilikom. Lep provod želim. Hvala ti puno. Ja tebi želim lep postanak i još uspešniji posao i nadam se da ćete da proširite svoj biznis na sve druge zemlje. Eto, hvala puno vama na gledanju. Komentarišite, subscribe-ujte, lajkujte. Komentarišite kako vam se dopada ovakav način poslovanja, ovakvi ljudi u dijaspori koji se bave ovakvim biznisima, ovakvim poslovima. Mislim da je jako poučna priča, da se upornosti isplati i da je na kraju dana
najbitnije da je nama svima lepo i da ste vi nasmijani i da ishod bude pozitivan. Tako da veliki pozdrav od Aleksandra i mene, vidimo se u sledećem videu. Ćao! Hvala, prijetno.